Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas se nalazimo u trećem razredu osnovne škole na Kočevici. U jednom novom projektu ja postavim, a šta je sada bilo? U ovome projektu uzeli su učešće neki učenici iz različitih razreda gdje oni kažu ukratko svoje iskustva kako bi bili posticaj, podrška i uzor za druge da se ugledaju na njih i da mogu da postoje ispasti ove dane. Ja sam Abdurrahman Hasić, idem u četvrti razred osnovne škole Dubravica i imam 10 godina. Ja postim, jako mi je lijepo, posebno kada dočekujem iftar i isto da ne postim, ono, lahko mi je postim, ne osjećam glad. I preporučujem i vama da postim. Ja sam Mohamed Mezinović, postim Ramazan, imam 10,5 godina. Ja sam učenica 602, zovem se Inela Sarajević, mjesec je Ramazan, ja postim, jako je lijep osjećaj kad postiš, Allah Dželešanu nam olakša i preporučujem svima da postite. Ja sam Asa Sarajević, učenik sam 8. razreda i ja postim, to se jako sviđa. Želim se zahvaliti svojim roditeljima koji su me već ranije posticali na post i preporučujem to svima. Ja sam Harun Zukar, učenik sa 4. razreda, imam 10 godina. Ovaj Ramazan ja postim, jako mi je drago zbog toga i preporučujem mama da probate da postim. Ja sam Kavazan Sera, ja postim ovom mjesecu Ramazan. Žela pomoći svima da poste ovom mjesec zato što je to Allah Dželešanu odredio. Ja sam Farsa Darim, dolazim iz 4. razreda, imam 10 godina, ovaj Ramazan postim i jako mi je drago zbog toga i jedva čekam iftar. Ja sam Sivrović, učenica 8. razreda, još od 15. čula da je post 3. islamski šart i da Allah Dželešanu nagrađuje za njega i molim da Allah Dželešanu nagradi sve one koji su postili. Ja sam učenik 602. razreda, zovem se Taro Sarajević, ja postim. Želim da preporučim svima vama da postite zato što je to Allah Dželešanu odredio. Assalamu alaikum, zovem se Nedžma Talić, učenica sam 602. razreda. Ja postim zato što nam je to odredio Allah Dželešanu. Ja volim post i lijepo se osjećam. Ja sam Sara Krić, učenica sa 8. razreda. Ja postim i želim da nam Allah olakša. Ja sam Amila Sredić, učenica sam 8. razreda. Na času jednoke smo učili da uzvišeni Allah daje nagrad za onog ko posti i odlučila sam postom da zaradim tu nagrad i preporučujem to vama. Selam alejkum, ja sam Harun Rekaš, dolazim iz Počevca, 3. 2. sam razred. Ja postim, ja preporučujem da svi poste zato što tada Allah nagrađuje one koje posti. Selam alejkum, ja sam Alija Talak, dolazim iz Počevice, ja sam 3. razred, imam 9 godina, ja postim, ja bi svima preporučio da postim, jer Allah nagrađuje. Učenica sam 602. razreda, ovaj Ramazan postim i osjećam se lijepo. I ako je malo teško, Allah Dželešanu nam to olakša. Ja sam Leila Vajčić, učenica 8. razreda, postim i preporučio bi da svi postim. Ja sam 8. razred, ja postim i preporučio da bi se malo poste i onima koji ne poste da kažem da je to Ja sam Ermina Sarajević, učenica sam 8. razreda, postim zbog Allaha i želim biti pokorna. Assalamu alaikum, ja sam Siva Međa, učenik 602. razreda i postim zato što to volim i drago mi je kad postim i zato što to Allah Dželešanu da vidim. Ja sam Amija Mojzinović, učenica 8. razreda, jako mi je lijepo da postim ovaj Ramazan, ja ako idem u školu, molim Allaha da nam olakša. Assalamu alaikum, ja sam Amina Kalazović, 3. 2. sam razred, imam 8 godina. Ja postim i ja bi svima dala savjet da poste i da se pridržavaju vjere.